posle sat, skoro sat vremena i pređenih 67 km mi napuštamo Soko Banju, krećemo prema Boljevcu. Ovo mesto koje se, kroz koje prolazimo jeste Nikolinac. Jutro je na putu do Soko Banje, na par mesta smo imali jako napornu vremensku priliku, magla je bila toliko niska da sam ja morao da vozim skoro nekih 20 km na sat, no kažu posle kiše uvek dolazi sunce, pa evo lako sviće, a mi krećemo prema našem cilju. Današnji cilj, koliko sam ja upoznat, jeste obilazak Lazarevog kanjona, obilazak Lazareve pećine. Organizator putovanja Planinarsko društvo Sova planina se odlučila da ja i moj prijatelj koji za mene krećemo ovom kraćom relacijom, naravno iz opravdanih razloga. Ovde je jako teško da autobus prođe, pa da kada je zimski uspon na Rtanj, i to se radi. Kao što rekoh, počinje novi dan, počinje nedelja, verski praznik, danas je Sveta Petka, za vernike, a ja kažem za nas planinare je danas praznik jer idemo na jednu lepu destinaciju. Ja sam bio u deo Lazarevog kanjona, sam obišao drugi deo, nisam, i zato sam i prihvatio da danas budem i vozač i aktivan učesnik ovog pohoda, zaista zanimljivo. No što me posebno raduje, kada sam video puno autobus, puna dva, da kažem neka mini kombija, govori da sve više ljudi shvata da je planinarenje nešto najzdravije. Onda prekini, pa ću ti kažem šta ćeš. Krivine su, kao što vidite, dragi prijatelji, mora se polako ići, a i čemu žurba. Planina nam neće pobeći. I napravi jedan snimak unutrašnosti, jeste da je onako. Ima malo na ovu. Sad će da sviđe, sad će da bude zanimljivo, zato što ja ne mogu da stajem, da ne bi stajao. Ako bude nešto baš pečatljivo i interesantno, da ću stati na minutu, da zabeležim i sam ovdje, jer ovo je 4G, sam skoro bio. I onda ću da montiram i u 4G, one koji imaju 4K televizor, gledat će 4K, one koji imaju Full HD, gledat će Full HD rezolucije. Odavde kreni i onda da upad. I onda vidiš, drži, kad tako ovo isključi,